Šarović, ovo je još jedan pokušaj da Romi razumeju da je potrebno da sami napravi inicijativu. Help je stigao ovde. Šta očekujete od jedne ovakve akcije? Pa to je pre svega za Pirot, pošto je Help Pirot i Niš i Smederevo. To je jedna dobra ovaj stvar za naše Rome, da se uključuju u legalne tokove, da sami se uključuju. Mi smo prošli put dobili 7 trocikla. To je njima, ja ih pitam, povećalo znači taj budžet, porodični budžet za, i zadovoljni su. Mi imamo sad ovde još 13 tih trocikala. Gledamo samo zapošljavanje, to će biti stari zanati, to će biti poljoprivreda, pre svega za poljoprivredu ćemo da se sad koncentrišemo, zato što ima 50-ak porodica Roma i Romkinja koje se bave poljoprivredom. To je, oni uzimaju zakup to zemljište i najverovatnije ćemo da pomognemo dosta od toga, da im pomognemo i preko Helpa i preko te zadruge gde ćemo da osnovujemo. Naša organizacija, pre svega... Vi ste predstavnik koje organizacije? Predstavnik ovaj, Druženje Roma Acikani. I to preko sindikata sekundari sirovina. Znači, mi smo, ja sam i potpredsednik tog republičkog sindikata sekundari sirovina. Mislim, bit će dobra akcija za ove naše Rome. Sve su skeptični, ali već vide da smo pokušali prošli put i sve se javljaju za 13. još 20-ak trocikla. Tu i opština dosta pomogla. Ja pre svega se zahvalim i opštini, i Helpu, i Jurom centru. Ipak su vidjeli da u Pirotu ima organizacije, ima Roma koji hoće da se uključuje te legalne tokove, da sami znamo kako je tržište i ekonomska kriza. Da pokrenu inicijativu, da veruju u sebe. Da, veruju u sebe, da. To je cilj. Hvala lepo.